nije politika Srpske radikalne stranke šizofrena, ali ovo malopređašnje vaše ponašanje malo liči na šizofreniju. Dakle, mi jesmo i ponosni smo... Koleginice Radeta, vi dajte odgovor, nemojte da vređate. Nema smisla. Pa ja dajem odgovor. Priča se o Behtelu, Baxteru, ne znam, kompanijama, striktna je tema. Alo bre Marinković, ništa loše. Slušaj, ništa loše. Kako je završila pokazala referenu. Slike, fotografije, izvolite. A, dobro, niste čuli njenu poslednju rečenicu. Lepo je što reklamira slike Srpske radikalne stranke, naših funkcionera i naših članova aktivista. Da, mi smo vodili kampanju da pobedi Donald Trump. Naš predsednik je pozvao Srbe u onim državama gde je on nekada gostovao i gde ima mnogo Srba i zaista su ti glasovi značajno doprineli pobedi Donalda Trumpa. Ali znate što smo to radili? Pa da ne pobedi vaša Hillary Clinton. Zamislite šta bi bilo sa Srbijom i sa Srbima da je vaša Hillary pobedila. A u svakom slučaju, što se tiče politike Donalda Trumpa, očekujemo, već sad se osete neke promene u politici prema Srbiji i očekujemo da će biti sve pozitivnije i pozitivnije i njegov odnos sa gospodinom Putinom i tako dalje. Mi, za razliku od vas, dugoročno se na duge staze se bavimo politikom i Donald Trump nije vlasnik Behtela i Donald Trump, za razliku od vas, nije nešto baš ljubitelj NATO pakta. I pitanje je kako će i NATO da se završi upravo zahvaljujući Donaldu Trumpu. Vi ste nas optužili da smo mi nekim amandmanom hteli da legalizujemo objekte nekih kriminalaca i tako dalje. Pa nemam sad vremena da vam nabrojim sve kriminalce koje vi štitite, ali evo reći ću samo Tomu Nikolića. Hvala.